obećava još jednom, evo nas u Republičkoj izbornoj komisiji, čekamo da nas prime, da predamo našu dokumentaciju, da svako Bog da dobijemo broj i da se konačno krene u tu kampanju. Jeste zadnjih dana, smo se vi borili zadnji sekund. Zadnjih dan, zadnji sekund zapravo, 5 do 12, ali to nekako ide u skladu sa ovom našom borbom koja traje 5 godine, koja je tako iscrpljujuća do krajnjih granica, pa eto, i usleduje nam dakle, da iskupljamo potpise do samog kraja. Hvala vam još jednom svima na podršci, 1000 puta ću to reći zaista, koju osjećamo svih ovih godina, ali i sada kada je najpotrebnija, to je da se teme kojima se bavimo i glas koji želimo da prenesemo onih koji glasa nemaju, artikuliše u Skupštini Srbije, gde se i donose svi nakaradni zakoni koji posle zadiru u našu kuću, u našu decu, u naše tele itd. Dakle, tu se moraju stvari rešavati i ja se nadam da uz vašu podršku i razumevanje ćemo se naći u toj skupštini i dići glas upravo onih koji ga nemaju. Hvala vam. Možemo da pođemo da ne kažemo da zakasnili ste. Ne, oni su primili k znanju, ovi ljudi sad prethodni moraju da završaju. Jeste. Da. Molim vas, poštujemo epidemiološku situaciju. Cigare, kišu. Gde ti kišu radu? Dobro. Marija! Ko šta bilo? Oni su već cigare. To su ovi iz LDP-a. Zvanično, Jovana, zvanično su rada zaključena. Ajde, možemo, možemo, ajmo. Idemo, ajde. Ajde, Aleksandra, Jovana. Da, nema nas. Ajde, nema dovoljno. Tako ide po redu.